Predsednik pokreta obnove Kraljevine Srbije Vojislav Mihajlović pozdravio je odluku pojedinih škola da zabrane korišćenje mobilnih telefona u tim ustanovama i pozvao Ministarstvo prosvete da pozove i ostale škole da to isto učine. Ne postoji ni jedan smisleni razlog koji bi opravdao korišćenje mobilnih telefona, pametnih satova i sličnih uređaja tokom trajanja nastave. Jasno je da njihova upotreba remeti nastavu, odvlači pažnju učenicima i nastavnicima i zato je odluka nekih škola u Srbiji da zabrane telefon dobra i afirmativna mera, koja će podići kvalitet obrazovno-vaspitnog procesa, rekao je Mihajlović. Diskonektuj se s mesta, odjavi se sa četka, zar nije lepši stvarni od nestvarnog sve.